omiljena moja pesma ovog leta, definitivno. Mnogi TikTokovi su nastajali za ovu pesmu sa guranjem, stavljanjem šećera na rame i guranjem u bazan. Ćao drugari, ja sam Aleksandar Mojić Mojke. Ovo je igra muzičkih asocijacija 10 za 10. Mene je jako bilo sramota to da kažem, ali ajde reći ću s obzirom da sam vidio što su drugi pričali. Ja stvarno slušam, znači, apsolutno sve što mi se svidi. Potpuno nemam granica kad je muzika u pitanju. Trenutno na mojoj playlisti se nalaze izvođači poput Anastasije, ne mislim na Anastasiju, strani izvođač, ne mislim na našu Anastasiju. Christina Aguilera, Britney Spears, Justin Timberlake, Eminem i cela ta ekipa 2000-ih. To mi je trenutno što slušam dok se kupam, dok izlazim i tako dalje. Najviše su, upravo ovo što sam rekao, najviše su neke strane pesme. Znači, recimo Cry Me a River je jedna od omiljenih koji pevuši od Justin Timberlake. Očekujem da ću se izblamirati maksimalno, ali da probamo što da ne. Sun Is Up, recimo Ina. Sun Is Up, moja bare. Naprimer. Pa volim Inu iz razloga što je ona jedan veliki deo, ajde kažem, mog odrastanja, našeg odrastanja, to smo slušali u osnovnoj školi, to nam je bilo ono glavno, kad dođe leto, sve na njene pesme, Sun Is Up, Amazing, i ove novije što je izbacila, Ruleta i tako dalje. Svi znamo te pesme. Mladić, može Mladiću. Mladiću moj, pravno tvoje. Recimo, ta pesma, ne mogu setim ko peva. Zana. Mislim da je Marina valjda napisala tu pesmu. Nikakva pretrana. U stvari imam jedno sećanje, da, za tu pesmu, kad su još postojali, kad smo imali svi one Sony Ericsson telefone, pa smo prebacivali preko infrareda, staviš telefon, pa prebacuješ, pa sam tu pesmu prebacivao drugarima iz škole. Hvalio sam se kako imam neku pesmu u telefonu, pa sam im svima prebacio. Koža. Pa jedino što mi pada na pamet je Koža pamti. To je Cecina pesma i tu pesmu, jedini album njen koji volim je taj. To je nekad 2004. godina, ako se ne varam, tako nešto. Tako da, to je ona pesma, kako idem, Koža pamti nikada. Tako da, eto, ta pesma, recimo, šta znam. Naravno, letnji hit, Milica i Albino, Slatko je more šećeru, omiljena moja pesma ovog leta, definitivno. Mnogi TikTokovi su nastajali za ovu pesmu sa guranjem, stavljanjem šećera na rame i guranjem u bazen, tako da, definitivno moja omiljena pesma sa tog njenog albuma. Recimo Adriane, Shut Up and Drive, na primjer. To je pesma uz koju smo svi isto odrasli. Mislim da je to uzet, da je ona uzela matricu to od nekoga, pa je preradila da je to ona uređena verzija novija. Shut Up and Drive, tako da je to, ta pesma. Pravila. Ima klinac onu pesmu Pravila, ali ja ću pre reći New Rules od, prevešt ćemo to, od Dua Lipe, iako Dua Lipu nešto ne mirišem, ali ta pesma je isto obeležila jedan veći deo, ajde kažem, TikTok trendovanja i tada u tom momentu je baš bila upečatljiva. Ima dosta ovih narodnjaka, da isplačem dušu, suze i tako dalje, ali nećemo to da stavimo. Recimo, Plačem, odmah ću prevesti isto pesma koju je Justin posvetio, eto, Britney, Cry Me a River, onaj čuveni spot i cela ta priča koju prati, to mi je isto u top 5 omiljenih pesama. Ima ono od Ane Nikolić i Rasta što je radio. Ne mogu da se setim. Ne znam kako tačno ide. Znam da samo nabraju brendove kao Versace, Gucci, Prada, tako je nešto ide. Tako da, eto. I nemam nikakvo sećanje to, jer mi se ne sviđa ta pesma. Moja omiljena pesma, Nelly. Sad vi pogodite koja je. I'm thinking about you, thinking about me, thinking about us, only gonna be, open my eyes. Recimo Just a Dream. To mi je omiljena pesma iz razloga što generalno opisuje neki moj, ajde kažem, život ukratko. I celo moju, eto, tu ljubavnu neku, ljubavni neki život koji sam imao. Tako da, eto, ta pesma mi je dan danas omiljena i hvala ti, eto, što si rekla tu reč. Vlado Gagio. Zbogom ljubavi odlazi mi, recimo ta pesma mi je isto, Vlada generalno jako volim njegov ceo taj stil, to mi je potpuno neki summer vibe.
ovo je to što on radi, što je snimao u stvari ranije. I žao mi je što sad više ne možeš da izađeš na splav i da čuješ recimo Vlado Georgijeva kako peva, nego moraš da slušaš neke druge stvari. Nadam se će se ta neka vremena ponovo vratiti. To je to. U ovoj igri mi je bilo fenomenalno, muziku jako volim, volim da slušam, volim, od Melena sam pratio sve moguće izvođače i dosta, dosta muzici, ja da kažem toga znam, tako da bih volio češće da me zovete.